U radiju Amneziji kod Bore Santane gostovao je i Lazar Čolić Zola, koji je sinoć obnovio romansu sa Miljanom, pa se izvinjavao Mariji Kulić. Iznervirao sam se jer nisam mogao da odgovorim. Nisam ni ja cvećka, ali nisam ni ja za sve kriv. Ne mogu da dopustim da sam samo ja kriv. Izvinjavam se i njenoj porodici i njoj. Govorio je Zola. Trošili smo na hranu, piće i kad smo išli u kazino. Ne treba Miljana da se svađa ni ja. Ljudi nas smatraju bolesnicima. Nadam se da ovaj reality nećemo tako obeležiti, rekao je Zola. Sve vreme Zolinog izlaganja, Miljana je plakala kao kiša zbog gostovanja Marije Kulić.